Uči kolop, diži! Ono pa ljudi, diži. Ne pizdi ćemo. Pa ne pizdim, jebi ga višemo. Evo ga tu vidio kao. Nije bi bilo loše kad bi mi mogli radijemo Jordan sad ovdje. Ajde, vataj u ovo. Treba. Treba, naslonite ga da ne. Može uzeti. Jedan mora odozdo, sačekaj. Ne, odozdo, nije dižem. Jedan odozdo, balansa. Pa neću plaćati registraciju, 16 sam vidio. Neće, možete vi gore. Ajmo sad. Ajde, ja sam u svoje vreme dizao 200 kila, bre. Na ivicu, još je to. Ajde sad. Super, Svi zajedno. Ajmo, ajde, svi zajedno. Sjede. A još jednom. Ide. Hajo, ništa neće da podigneš. A još malo. Ide, sad tamo. Ajde. Dobar, Odmorite. Idi tamo, pomagajte. Ej, vidi ovako. Slušaj. Menga. Ajmo još malo. Još malo. To, momci. A zaokrenite ga okrenite. Slušaj, majstore. Šta misliš da ga povedemo sad ovdje, preko ovih, pošto vamo ima ova biće i tebi lakše da je napraviš, a? Jasno, sigurno. Znaju, ali nemoj ti sad tu. Pa gdje ti tamo? Tu. Ljudi, paš je skela. Evo. Nemojte. Skinemo konopa da nam ne smetaju da ne jamo. Samo sad tu nije dobro. Sada ga opet prebacimo. Dajde krst. Jeste, napunio. Ti taj novi. Ja skidamo. Neka posle ćemo na kraju. Moje ti daš novi neka dodaš oko mene sam. Maši. Tomo, drži ti fosnu, nek on oslani. Ajde, samo malo. Eto ovo. Op. Pa se vaga ima. Sad, ne morate vas ne vagom otprilike. Pogledaj to taj kravač, vidi. Kravač je, trebalo malo. Stani. Treba ljuščica, ej. Milane, idi ljuščicu ponesi. Milane, ljuščicu idi nađi. A treba gradi
Sad lepo vi radite tu. Treba odozdo sa Slemena, evo da gleda. Evo, sa Slemena gledaj dalje pravac dobro. Ne vidi, nema, vidi nas. Ima evo i ova u Vaservagu. I nakrivljen vam je nagrada sam je nakrivljen. Nagrada sam je nakrivljen. Neka gleda. Tako bi nešto. Tamo se uklapa u onaj tamo, kad bi tako podigao Vaservaga. Kad bi tako ostao prema onom je tamo dobro.